Pozdrav svim ljubiteljima koktela, dobrodošli na novi koktel vlog, dobrodošli na stari poznati koktel kanal Drunken Mixologist. Moje ime je Igor i danas se selimo u trope kao što vidite, iako smo u Novome Sadu. Prema što krenem da pravim današnji koktel, hteo bih da se izvinim svim mojim pratiteljima zato što me nije bilo neko vrijeme, nisam snimao, svašta se izdešavalo u mom životu, ali evo, moja supruga ne želi da pričam o tome, tako da ja neću gnjaviti sa tim. Ono što je bitno, sada sam tu i snimat ću više nego ikad, snimat ćemo svašta, tako da spremite se za super leto, za super koktele, a ja ću se truditi vam što lakše i što više približim svijet koktela kao i uvijek. Kao što ste mogli da vidite u naslovu, danas pravimo pina colada. Nemojte da vičete pina colada, jer je to užas. Kad budete u Španiji ili ne znam nijak gdje, kad naučite španski, onda možete tako ga zovete. Kada ste kod nas, zovite to pina colada. Ovaj koktel ima zanimljivu istoriju, ima milion recepata. Ja ću vam danas napraviti onaj koji je meni najprivlačniji, koji ja mislim da je najbolji i onaj koji mislim da ćete vi najlakše moći da napravite kod kuće, naravno, ili u nekom baru. Nije ni bitno. Šta nam je potrebno za pripremu ovog koktela? Potrebno nam je rum, lagani rum. Ja danas koristim Brugal Blanco. Ovo je dominikanski rum. Jako je onako lagan, svež na nercima, bogat voćnim aromama i kokosom, što ga čini idealnim za pripremu ovog koktela. Potrebno nam je sok od ananasa. Možete koristiti sveže cijeđeni sok, ali to će povećati cijenu ovog koktela, tako da će i ovaj i sok iz tetrapaka odraditi odličan posao. Potrebno nam je pire od kokosa. Ja koristim Onino pire. Ako ste u Novom Sadu, možete ga naći u MC Hermes, mislim da se zove radnja koja prodaje ove Moninove proizvode. Ako ne, možete ga naručiti online na Moninovom sajtu, sigurno ga imaju, doći vam u roku 2-3 dana. I potrebno nam je slatka pavlaka. Znači, nešto što će ga učiniti ovaj koktel malo kremasti. A sada smo došli do onog najbitnijeg dela, kako pravimo ovaj koktel. Postoji više načina za pripremu ovog koktela, može biti shakovan ili blendovan. Ja inače nisam neki veliki fan blendovanih koktela, tako da ću ja ovaj danas shakovati, a za shakovane koktele potreba nam je shaker, ili ukoliko nemate shaker, ovdje ću ostaviti video kako da napravite koktele bez shakera. Ja sam snimio pre godinu dana kako to da napravite, znači potrebno je šeker, u njega ćemo ulivati sastojke, ali pre nego što krenemo u kolis čašu, malo veću kolis čašu, stavit ćemo led kako bi hladio ovaj koktel. Evo, moram da se pohvalim s ovom novom činijom kako sam nabavio za led, meni se jako sviđa, iako moja žena nije oduševljena, ali bitno je da sam ja oduševljen. Evo, ubacimo led unutra, ovaj proces malo će da traje, jer nemam onu kašiku, tako da malo po malo, ali ne žurimo nigdje, imamo vremena za pripremu. Postavimo tu po strani i sada postavimo led nazad i sada ćemo da ulivamo sastojke u naš Boston Shaker. Prvo što nam je potrebno bit će 50 ml ovog belog ruma. Zatim ćemo dodati ananas i to tako što ćemo dodati 80 ml. Uvijek pre nego što otvorite pakovanje, malo ih da promučkajte, jer dosta se ta voda spusti dole, kada promučkate, bit će savršen. Znači 80 ml. Dobro. Zatim ćemo da dodamo 20 ml ovog pirea od kokosa. On je jako sladak. Tako da nema potrebe više, dodajemo sok od ananasa i sladak, a kombinacija ova tri čine savršeno tropsko piće. Znači, ulit ćemo 20 ml ovog pirea. I za kraj dodat ćemo još 20 ml ove slatke pavlake, odnosno za šlag. Zato što, kao što sam rekao, daće tu kremoznost ovom koktelu. Dat ćemo onu lijepu, karakterističnu, belu boju. 20 ml. Sada ćemo dodati led u shaker i dobro sve prošekati. Vraćamo se na najsporiji proces dodavanja leda.
jedno veće parče. Stavit ćemo tim i dobro prošekati. Bilo to, ovo malo odvojimo, znači dobili smo savršenu boju, evo već vidimo tinu. Ovaj led koji nam se stvorio, to jest voda koja nam se stvorila u čaši zato što je led otopio, prospemo, evo već uvijek vam se stvori malo vode. Dopunit ćemo još malo leda u ovu čašu, jer želimo da nam čaša bude puna leda. I sada procijedimo koktel unutra. Evo, pogledajte boju, pogledajte kako lijepo izgleda. Savršeno. Ostala nam je još dekoracija. Za dekoraciju ja ću koristiti ove listove ananasa. Ovo je jako zanimljiva, jako lijepa dekoracija za koktele, a jako jednostavno, samo očupate ove listove iz ananasa i ubacite ovako u piće. Ubacit ćemo 3 lista. Imam dehidrirani ananas, možete i običan ananas onako da izražete na 4 komada, ja imam jedan dehidriran koji ću ovako malo da pritisnem i napravim kao neki cvet od njega, to ću da ubacim s druge strane. I imam koktel trešnje, maraschino cherry, koju ćemo isto ubaciti unutra i to je to. Napravili smo pina colada, ili da ne kažem pina colada. Tako da, nadam se da vam se sviđa koktel, to jest da će vam se svidjeti, nadam se da sam lijepo objasnio i da ćete moći da probate da ga napravite sami kod kuće. I šta da vam kažem, drago mi je da sam ponovo sa vama, sljedeće nedelje ide novi vlog. Ostanite sa mnom, uključite taj notification button, odnosno ono malo zvonce, like, subscribe, što da kažu ljudi, vidimo se. Moramo probati.